Nazdravljam u to ime. Koristiš prilično često legendarijum zarad onih malih veštica. Nadam se da nisi zaboravila svoj krajnji cilj. Naravno da nisam, Maherone, ali kako bih te oslobodila, potrebne su mi moći koje pronalazim u magičnim školama. Selina, pođi sa mnom. Vidi, Vinksice prave slatku malu pice žurkicu. Baš se radujem. Dosadno. Podsjeti me da nikada više ne okusim picu. Nekada sam se i ja tako smejala sa Bloom. Baš sam srećna što ćete biti na okupu još neko vreme. Da, otkrile smo da kuma Vila Eldora živi baš ovde, u Gardeniji. Naravno da živi. A ovo je crtež o kojoj sam pričala. Mora da sam imala 5 ili 6 godina kad sam ga crtala. Da li je to Eldorina kuća? Mislim da jeste. Provodila si sate igrajući se tamo. I sada je vreme da se tamo vratim. Sa piksicama. Mislim da one nigde ne mrdaju. Brzo se vraćamo. Sve mi se polako vraća, kao da sam juče bila ovde. Bloom, osjećam velike količine magične energije. Znam. Ovo mesto me je odmah privuklo i nekako se osjećam veoma smireno. Hej, zdravo, mališa. Mislim da pokušava nešto da nam pokaže. Pa šta onda čekamo? Pratite tog leptira! Pogledajte ovo! Cveće. Rekla bih da smo definitivno na pravom mestu. Eldorina kuća mora biti blizu. Prelepo! Predivno. Wow! Predivno! Gledajte! Brzo! Pratite ih! Ovuda! Wow! Gledajte! Eno je! Ja da čekam da vidim. I ja. Kako je lepo. Hajde da se trkamo. Ko poslednji magarac? Stella, pazi! Wow, Stella, super fora. O, cvetići moji, cvetajte. Šta je to, Bloom? Njena energija, zar ne osjećaš? Dobro jutro. Zamalo da padne.